Na ovom času naučit ćemo kako se koriste logaritamske tablice. U logaritamskim tablicama nalaze se vrednosti dekadnih logaritama, dakle logaritama za osnovu 10. I da se podsjetimo, pravila logaritmovanja koje će nam koristiti za upotrebu logaritamskih tablica. Kako je u pitanju dekadni logaritam, ja neću pisati osnovu, podrazumeva se da je osnova 10. A logaritam 10 na n puta a, dakle proizvoda stepena desetke i nekog realnog broja a, je zapravo logaritam od 10 na n plus logaritam a. Logaritam od 10 na n je n plus logaritam a ćemo prepisati. Šta odavde možemo zaključiti? Pa možemo zaključiti da se dva broja od kojih je jedan 10 na n puta veći od drugog razlikuju samo za ceo broj n. I vidjet ćete kakvu uticaja upravo ovo ima na čitanje vrednosti logaritama iz logaritamskih tablica. Druga stvar koju takođe moramo znati jeste da je funkcija logaritam x za osnovu 10, ova funkcija je rastuća. A to znači da većim numerusima odgovara veća vrednost logaritma. Znamo takođe da je logaritam od 1 jednako 0, da je logaritam od 10 jednako 1 i u opštem slučaju logaritam 10 na n je n. A kako nam ovo može pomoći prilikom određivanja logaritama? Pa ukoliko se neki realan broj a nalazi između 1 i 10, tada će vrednost logaritma broja a biti između 0 i 1. Slično, ako je a broj između 10 i 100, vrednost logaritma ovog broja bit će između 1 i 2. Zapravo, u logaritmskim tablicama se može pročitati vrednost logaritma bilo kog realnog broja sa tačnošću na 5 decimala. Primjera radi, logaritam broja 20 jednak je 1, budući da je 20 između 10 i 100, vrednost logaritma je između 1 i 2, a u tablicama ćemo vidjeti da je vrednost ovog logaritma 1,30103. Broj 1, broj koji se nalazi ispred decimalne zapete, zove se karakteristika logaritma. A broj koji se nalazi iza decimalne zapete zove se mantisa logaritma. Na osnovu onoga što smo malo čas zaključili, proizilazi da će logaritam 2 biti 0,30103. Jer dvojka se nalazi između 1 i 10, pa se logaritam od 2 nalazi između 0 i 1, a kako znamo da je logaritam 20, dakle 10 puta 2, jednak 1 plus logaritam 2, proizilazi da je logaritam 2 jednak 0,30103. I nameće se prosto pitanje, kako su u tablicama date samo mantise logaritama, nameće se pitanje kako odrediti karakteristiku logaritma. Karakteristika logaritma je broj cifara koji se nalazi ispred decimalne zapete numerusa umanjen za 1. Dakle, broj cifara ispred decimalne zapete umanjen za 1. Zašto je ovo tako? Pa, ako posmatramo brojeve između 1 i 10, broj cifara ispred decimalne zapete je 1. Kada taj broj cifara, tu jedinicu, umanjimo za 1, dobit ćemo
da je karakteristika nula, a to odgovara činjenici da je logaritam takvog broja između 0 i 1. Slično, ako je broj između 10 i 100, to znači da se ispred decimalne zapete nalaze dve cifre, dve cifre kada umanjimo za 1, dakle taj broj cifara koji je 2 kada umanjimo za 1, dobit ćemo da je karakteristika jednaka 1, što se slaže sa činjenicom da logaritam dvocifrenog broja mora biti između 1 i 2. I slično za bilo koji drugi realan broj čiji logaritam tražimo. Mantise se nalaze u logaritamskim tablicama i sada ću vam pokazati kako se iz logaritamskih tablica čitaju mantise. Na slici možete videti prvu stranu logaritamskih tablica. U naslovu piše još Brixovi logaritmi, to su logaritmi za osnovu 10. I recimo, želimo da izračunamo koliki je logaritam od 10,52. Primera radi. Šta možemo da pročitamo najpre? Broj cifara ispred decimalne zapete je 2. Dakle, 10 to je dvocifren broj, a to onda znači da će karakteristika logaritma biti broj cifara minus 1, a to je 1. I za decimalne zapete treba napisati mantisu. A mantise, kao što sam rekao, se nalaze baš u ovim tablicama. A da bi pročitali mantisu iz tablica, posmatrat ćemo prva tri broja, ne računajući decimalnu zapetu, dakle sad nas decimalna zapeta ne zanima, prva tri broja su 105. U ovoj prvoj koloni tražimo 105. Četvrta cifra je 2. Dvojku tražimo u prvoj vrsti. U preseku date kolone i date vrste čitamo deo mantise. Dakle, ovo 202 nije cela mantisa. Prve dve cifre mantise se nalaze u prvoj koloni označenoj sa L. Dakle, prve dve cifre mantise su 0,2, a poslednje tri cifre 202. Dakle, logaritam 10,52 je 1,02202. Pročitat ćemo, recimo, logaritam 1,157. Kako je broj cifara ispred decimalne zapete jednak 1, to znači da će karakteristika biti 0. Kada odredimo karakteristiku iz tablice, čitamo mantisu. Za čitanje mantise posmatramo prva tri broja, a to je 115, i njih i ovaj broj tražimo u prvoj koloni, a četvrtu cifru tražimo u prvoj vrsti. Evo je sedmica i u preseku date kolone i date vrste čitamo mantisu. S tim što se prve dve cifre mantise nalaze u ovoj prvoj koloni označenoj sa L. Dakle, prve dve cifre su 0,6, a zatim još tri trojke. Dakle, logaritam 1,157 je 0,06333. I nadam se da sad nije teško, recimo, odrediti logaritam od 125. Broj cifara ispred decimalne zapete 3, što znači da je karakteristika ovog logaritma 2. Tražimo 125 u prvoj koloni, a kako iza 125 nema više cifara, to znači da ćemo za četvrtu cifru čitati 0. Pa presek date kolone i date vrste nam daje 691, ali prve dve cifre mantise su 0,9. Dakle, 0,9, 6, 9, 1 je karakteristika ovog našeg
logaritme. I recimo da odredimo još i logaritam od 12,36 recimo. Karakteristika logaritma je 1. U tablici Mantisa tražimo 123. Evo, ja ću sad to plavom bojom, prosto da se ne bi izgubili ovde. Dakle, 123 i tražimo šesticu u prvoj vrsti. U preseku čitamo 202. Međutim, ispred ove tri cifre, ispred 202, postoji jedna zvezdica. Šta označava ta zvezdica? Pa ta zvezdica označava da prve dve cifre neće biti 0,8, već će prve dve cifre biti sledeće, 0,9. Dakle, Mantisa za 1, 2, 3, 6 je 0,9, 202. Dakle, kad god ispred ove tri cifre imamo neku zvezdicu, to znači da za prve dve cifre Mantise biramo iz ove prve kolone sledeću vrednost. U ovom slučaju je to 0,9. Evo recimo još jedan primer, sličan ovom. Odredit ćemo logaritam od 128,9. Kako se ispred decimalne zapete nalaze tri cifre, to znači da će karakteristika biti 2. Sada ćemo zelenu boju koristiti, 128, dakle prve tri cifre tražimo u prvoj koloni, a devetku tražim u prvoj vrsti. U preseku koloni i vrste čitamo poslednje tri cifre Mantise, 0,25 sa zvezdicom, dakle prve dve cifre neće biti 1,0, već 1,1, pa je traženi logaritam zapravo 2,11025. Ukoliko nam je dat petocifren broj, tada ćemo koristiti ove tablice u koloni označene sa PP. U pitanju su popravke. Kako se one koriste? Primjera radi, želimo da izračunamo logaritam od 11,024. Karakteristika ovog logaritma je 1. U tablici Mantisa tražimo Mantisu za 1,102. Dakle, tražimo Mantisu za 1,102. Evo ga, 1,1,0 i dvojka, kao što smo rekli, u prvoj vrsti. U preseku je Mantisa 0,4218. I pisaću 0,4218. Međutim, mi nemamo četiri cifre pod logaritmom, imamo i petu cifru, četvorku. Kakav je postupak? Pa najpre uočimo kolika je razlika između Mantise na osnovu četiri cifre i prve sledeće Mantise. Razlika od 218 do 258 je 40. Sada u tablici popravki tražimo 40. Evo, 40. I u ovoj tablici tražimo koja to popravka odgovara broju 4. Broju 4 odgovara popravka 16. 16,0. Ta zapeta se zapravo dodaje iza pete cifre Mantise. Dakle, pisat ćemo samo 16 i sabraćemo ova dva broja. Dobijemo dakle 0,4234, što znači da je Mantisa za logaritam 11,024 jednaka 0,4234. Uradit ćemo još bar dva primjera. Recimo, logaritam
od 129,36. Dakle, karakteristika je 2. Broj cifara ispred decimalne zapete minus 1. U tablici mantisa tražimo 129 u prvoj koloni i tražimo trojku u prvoj vrsti. U preseku možemo pročitati da je u pitanju mantisa 11,160. Dakle, pisat ću 11,160. Međutim, kako ovdje imamo i petu cifru koja je jednaka 6, moramo odrediti popravku. Popravka se određuje tako što uočimo kolika je razlika između 160 i prve sledeće vrednosti, razlika je 33. A to onda znači da u tablici popravki tražimo 33. Evo je 33. Pa u koloni za razliku 33 tražimo cifru 6. Cifri 6 odgovara popravka 19,8. A to je bliže broju 20. Dakle, 20 dopisujemo ispod 60. Što znači da je mantisa 111180, pa je vrednost logaritma 129,36 zapravo 2,111180. Hajde da uradimo još jedan primjer. Recimo, logaritam od 1,1763. Karakteristika ovog logaritma je 0. U tablici logaritama, pisat ću sada zelenom, tražimo prve tri cifre u prvoj koloni, 117. U prvoj vrsti tražimo četvrtu cifru, a to je 6. Dakle, tražimo 6. U preseku čitamo mantisu. Ovog puta je ta mantisa sa zvezdicom. Dakle, bit će ne 0,6, već 0,7. Dakle, uzimamo sledeće dve cifre. Dakle, 0,7, 0,4,1. Prva posle 0,4,1 je 0,7,8. Razlika između ove dve vrednosti je 37. Što znači da u koloni popravki za 37 tražimo petu cifru. Peta cifra je 3. Trojci odgovara 11,1 ili približno 11. Potpisujemo 11 i sabiramo, dobijamo da je mantisa 0,7052. Dakle, logaritam 1,1763 je 0,07052. I sada ću promeniti stranu iz logaritemskih tablica da uradimo još nekoliko primjera. Pre toga da obrišemo tablu. Nastavljamo sa vežbom. Izračunat ćemo, zapravo pročitati iz logaritemskih tablica, vrednost logaritma 32. Dakle, karakteristika je jednaka 1. Iz tablice mantisa treba pročitati mantisu za 32. Ali mantisa za 32 je ista kao i za 320, odnosno 3200. Što znači da tražimo 320 u prvoj koloni i četvrtu cifru 0 u prvoj vrsti. Presek je 515, s tim što su prve dve cifre 50. Dakle, logaritam 32 je 1,50515. Ili, izračunat ćemo logaritam, recimo, 340
1,27. Karakteristika je 2. U tablici mantisa, pisaću plavom bojom, u prvoj koloni tražimo 340. Dakle, 340 je ovde. U prvoj vrsti tražimo četvrtu cifru, to je 2. U preseku odgovarajuće kolone i vrste čitamo mantisu 53, 173. Dakle, pišem 53, 173 i kako ovde imamo i petu cifru koja je jednaka 7, moramo pročitati i sledeću vrednost. Sledeća vrednost je 186. Dakle, razlika između 173 i 186 je 13. U tablici popravki tražimo tablicu za razliku 13 i u ovoj tablici tražimo petu cifru. Peta cifra je 7. Dakle, sedmici odgovara 9,1 ili približno 9. 9 potpisujemo ispod ove mantise 53,173 i dobijamo da je naša mantisa 53,182. Dakle, logaritam 340,27 je 2,53182. Uradit ćemo još neku vrednost. Recimo, logaritam od 31,444. Karakteristika 1, to smo do sada naučili. U logaritamskim tablicama u prvoj koloni tražimo 314. Dakle, 314, evo ga ovde. Četvrtu cifru tražimo u prvoj vrsti, evo je četvorka. U preseku čitamo mantisu, prve dve cifre su 49. Dakle, 49, 7, 4, 8. Budući da nam je data i peta cifra, tražimo razliku između 748 i prve sledeće vrednosti, razlika je 14. Dakle, u tablici popravki za 14 zanima nas cifra 4. Cifri 4 odgovara popravka od 5,6. Reći ćemo da je to približno jednako 6. Prosto bliže je šestici nego petici. Kada saberemo ova dva broja, dobijamo da je mantisa 49,754. Dakle, logaritam 31,444 je 1,49754. I poslednji primer za ovaj čas, logaritam od recimo 3,3182. Karakteristika je 0. Broj cifara ispred decimalne zapete je 1 i taj broj cifara smanjimo za 1, dobit ćemo 0. Zanima nas kolika je mantisa. Dakle, tražimo 3,3,1 u prvoj vrsti, evo ga ovde, osmicu, zapravo 3,3,1 u prvoj koloni, a osmicu u prvoj vrsti, u preseku je 0,8,8, ali sa zvezdicom, a to znači da prve dve cifre nisu 51, već 52. Dakle, mantisa za 3,3,1,8 je 5,2,0,8,8. Peta cifra je dvojka, što znači da nas zanima razlika od 0,88 do 101. Ta razlika je 13. Dakle, u tablici popravki 13 tražimo cifru 2. Cifri 2 odgovara popravka od 2,6 ili približno od 3. Dakle, mantisa će biti 52091, pa je logaritam od 3,3182 zapravo 0,52091. Nadam se da ovo nije bilo teško, a već na sledećem času vidjet ćemo gde ovo ima upotrebu i gde se koristi.
Do sledećeg časa, pozdrav!